Pozdrav hekleri, dobrodošli u novi tutorial na Insomnia Hack kanalu. Danas ću vam pokazati kako rootovati mobitel. U mom slučaju to je LG L9 II. Znači šta je prvo potrebno? Prvo potrebno je skinuti drivere sa stranice LG, znači ako je vaš mobitel LG. Te onda je potrebno skinuti program koji se zove Kingo, link će biti znači u opisu videa. Ja sam ga već skinuo i instalirao da sada to ne radim, da video ide brže. Te sada šta je potrebno na vašem mobitelu? Potrebno je znači otići u postavke, samo sekundu, otići u postavke, te znači debugging mode, znači USB, u mom slučaju evo ga tu, te označite ga, znači evo ovako kao ja, da, te sada priključite ga na USB, te uđite sada u program King, znači što smo skinuli i instalirali. Samo sekunda to uđe. Samo sekund. I evo ga, znači sad bi ono trebalo očitati. Samo da ono tu vidite da je prikopčan. Sekund, ne znam što mu oko treba. Evo ga, connecting, dobro je. Samo sada provjerava da li je to spojeno sve. Treba čekati. Ajde dok to čekam, znači ovaj program trebate skinuti, te instalirati na vaš kompjuter, te naravno prvo drivere koji odgovaraju vašim mobitelom, da li je to LG ili neki drugi mobitel, Samsung ili neki šta ja znam. Ovo se sada konektuje, samo ne znam što mu ovoliko treba. Morat ćemo sačekati malo, ja ću pauzirati dok se ovo konektuje. I evo ga, znači sada ćete dobiti ovako jedan prozorčić, te idite root. I evo sada ono polako rootuje, dok hoćete mobitel i tu. Waiting for device. Hoću malo pričekati da se završi. Opet ću također zaustaviti video dok se ovo sve završi, pa ću vam pokazati kada krene. I evo ga, znači završilo se. Vaš mobitel će se restartovati. Evo kao što vidite, ovdje ćemo ići finish. I on se evo sada polako pali. Sada ćemo ga isključiti sa USB-a, jer nam više ne treba. Program ćemo x-ati. I evo ga sada provjerimo. Samo dok se upali. Sada znači vaš mobitel je rootovan. Te znači sada nema nikakvi, znači promjena nije nikakva bila, znači update sistema, ali evo znači dobit ćete tu program, ovaj Super SU, će se zvati, vidim da se slabo vidi, ali nema veze. Te ako vam je on znači instaliran na vaš mobitel, tada vam se rootovo, znači root je prošao sve u redu. I to je bilo to u ovom tutorialu. Vidimo se u sljedećem tutorialu, znači ne zaboravite se pretplatiti, lajkovati našu stranicu, uskoro još mnogi tutoriala i to bi bilo to za danas. Sve najbolje i vidimo se.